Sa porastom obima saobraćaja u našem gradu, koji prati rast broja stanovnika, rizik za sve učesnike u njemu je povećan. Deca u saobraćaju čine posebno rizičnu grupu, te je stoga odgovornost na celokupnom društvu veća. Potrebno je, da kažem, značajno zalaganje svih struktura, dakle, od roditelja, znači u nekom predškolskom obrazovanju dece i vaspitanju vezano za saobraćaj. Pa onda u osnovnim školama, preko srednje škola, jako su važne, dakle, i autoškole, da naučimo, dakle, te ljude da voze, a ne da polože vozački ispit. A potom je važno i da imamo permanentne kampanje u bezbednosti saobraćaja i konačno da prinuda, odnosno policija, sankcioniše sve one koji se ne ponašaju bezbedno. Knjigu o saobraćajnom vaspitanju namenjenu deci izdala Agencija za bezbednost saobraćaja. Ova knjiga ima izrazit pedagoški pristup kako bi deca ponašanje u saobraćaju što ozbiljnije shvatila. Deca znaju da se ulica prelazi na pešačkom prelazu, ali ako im samo to kažemo, oni to znanje neće moći da usvoje na pravi način. Moramo da im kažemo zbog čega je to važno, zato što može da te udari auto i zato što možeš da izgubiš život. To je taj neki pristup koji smo mi zapravo koristili u poslednje 3 godine i koji zaista doneo rezultate, jer primećemo da deca svojim nekim stavovima utiču sve više i na ponašanje roditelja. U poslednjoj deceniji deca predstavljaju posebno ugroženu grupu u saobraćaju. Deca najčešće stradaju kao putnici u vozilu, što govori dosta o nemaru roditelja, piše u izveštaju Agencije za bezbednost saobraćaja. U tom izveštaju se navodi i da u velikom broju saobraćajnih nesreća deca učestvuju kao pešaci, i to najčešće u uzrastu oko 8 godina. Ovo doba se poklapa sa periodom kada oni samostalno počinju da odlaze u školu.